Desi, ma to rije, da šarajiš. Njemu nećeš da se javiš. Njemu nećeš da se javiš. Ali, kraljica, kraljica. Ne bodi, bre, pičku, čove, bre, šta te prozivam? Ej, kajemo što ima, a? A, ćeš da mi daš kajemo? Možeš biti lepo stajala, a? Ne, ne. Ej, ljudi, šta je? Tu živam. Neki zajeban ovde. Daj mi telefon. Pa ja sam te zajebao, zato si zajeban, znaš ti ne. Jeri, znaš što si... Majmune, bre, taj je vas. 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 Majm